Ćao svima, danas ću da vam pokažem kako da reinstalirate sistem na vašem Sony Ericsson telefonu, Sony telefonu ili Sony tabletu. Sve što vam je potrebno je USB kabel i ovaj program koji možete nađete na linku dole. I šta treba da radite? Znači vi kada skinete, instalirate, uzmete, pokrenete ga i bocnete USB u vaš telefon ili tablet. I onda sačekate ovdje da on pronađe taj telefon. Inače, ovo je znači zvanični način od Sonya, baš znači oficijalno se ovako radi, tako da ako vam nešto ono krene po zlu, ne gubite garanciju. Tako da nema brige. Znači, sad ćemo malo sačekamo ovdje da se završi ovo, to jest da ga pronađe. I evo ga, znači našao je. I sad gdje treba da idemo? Ovdje gdje piše ovo, your phone tablet is up to date. E sad, vama možda neće tako da piše, nego će piše da ima neki update. Ako ima, sve jedno kliknite tu. A ako piše isto ovako kao meni, kliknite tu. Pa idite ovdje onda ovo, repair my phone tablet. I onda ćete sada dobijete sve što treba da... sve što vam treba da biste vi to uradili. Znači... Ne morate ništa da skidate, on će sami da skine taj sistem i sve. E sad, ja ovo neću da idem do kraja iz razloga što kada ovo uradite, znači gubite sve aplikacije i tako dalje. Znači ono što je na SD kartici to ostaje, ali sve aplikacije, sve kontakte i tako dalje, sve se briše. Znači morate posle ponovo ono da ukucavate onaj Gmail account i tako te stvari. Imenik samo ono prebacite na SIM karticu, recimo ono, uđite u imenik, idete opcije i ono backup to SIM ili kaj god već opciju imate. Ali sve o svemu, idemo na ovaj prvi korak da vidite čisto. Znači evo što kaže, izgubit ćete personal data, such as contacts, messages, bookmarks, bla bla bla. Znači to je ovo što sam sad rekao. Dobro, i evo kao što kaže, sve što je na SD kartici neće biti, znači to smo rekli. Continue. E sad ja više dalje neću smeti da idem, tako da ću ovdje cancel, ali vama će sve da piše na ekranu šta treba da uradite. Znači, bit će recimo da isključite telefon, pa morate da zadržite ono back dugme i da ubacite USB u njega. I onda će on tu da ubacuje sve živo i kad završite samo isključite telefon, to jeste izvadite USB kabel i upalite ga normalno i to je to. Ali kažem, pisat će sve na ekranu tačno šta treba da uradite, tako da samo pažljivo čitajte i neće biti nikakvih problema. I to je to.